Мене е такоје задоволство да могу да поздравим наше старе знанце из Хелпа. Као што видите, Дом здравља је овом приликом добио донацију близу 60.000 евра, што је више од 7 милиона динара. И за толку је растерећен градски буџет, јер смо добили медицинску опрему и реновирање саме амбуланте Дома здравља у Пазару. Ми смо Хелп навикли да видимо у другој улози у Пируту, иначе, наравно, Хелп има многе послове које ради. Највише смо навикли да видимо Хелп у Пируту када оснажујемо подршку послодаваца или предузетника који почињу сами бизнес. То ћемо наставити да радимо и у наредном периоду. То се показало као врло добра пракса у нашем граду. Ово је такође један од улога које Хелп има, спречавање или ублажавање мигрантске кризе и повишавање квалитета живота локалног становништва. Управо после овог објекта који је завршен, убићи ћемо још један потенцијални објекат који ћемо у наредном периоду средити, уложит ћемо негде око 130.000 евра и биће такође у тој сврси, ако се, не дај Боже, у неким вазбеним ситуацијама треба за мигранте или за неке друге ситуације, али и ми ћемо наћи начин на тај објекат употребимо у редовној делатности. Вероватно вас интересује који тој објекат, то је некадашња стара болница или стара зграда Агропромета, која је после стечаја Агропромета прешла у руке дирекција за имовину, а дирекција за имовину дала граду на управљање. Објекат је у доста лошем стању и уложит ћемо, као што сам рекао, са Хелпом негде 120-130.000 евра и добит ћемо још један објекат који је користан граду. Tako da još jednom koristim priliku da se zahvalim organizaciji Help i nadam se da izrazim nadu da ćemo sarađivati u narednom periodu kao i do sada. Bar kao i do sada, ako može uspešnije još bolje.